Majka Aleksandre Subotić, bivše verenice Davida Dragojevića, koja je sada u novoj vezi sa starletom Anom Korać, Ljuba Pantović poverila se reperu Nenadu Aleksiću kako je imala jeziv san. Vidim čamce za spasavanje vezani jedni za druge. Ti si u jednom, a Zorica Marković i ja idemo u drugom. Ja plivam, ti sediš u čamcu. Zorica ne znam da li je plivala ili sedela. Ja duvam jedan čamac i on pukne, a sve bistra voda. To je dobro nešto. Odjednom ja se nalazim napolju i daju mi telefon. Tu vidim obezbeđenje koje sve vas izvodi napolje, jer ovde nešto nije u redu. Odjednom smo kao u bioskopu i taj iz obezbeđenja me vuče za ruku. Anu i Davida sam sanjala pre tih čamaca. Sedimo na nekom prozoru. David i Ana mi pričaju nešto o Aleksandri, a ovde zemlja guta sve i mi treba da bežimo odavde. Takva neka nebuloza. Ispričala je sa čuđenjem Ljuba Pantovića Nenadu, koju je pomno slušao. Kakvo je ovo predskazanje bilo i šta je značio san, Aleksandrinu majku je mnogo zanimalo, međutim do zaključka nisu uspeli da dođu.